Došli smo da porazgovaramo o onome što jedno poljoprivredno, da kažemo privatno preduzeće čini, čime se bave, zašto su odabrali da se time bave, kakvi su rizici i kakvi načini postoje da se rizici makar ublaže ako ne sklone. Poljoprivreda je naravno jedna od najvažnijih ekonomskih grana u našoj državi. A osiguranje rizika u poljoprivredi je jedan od najvažnijih i najjačih ekonomskih načina da bar delimično zaštitite svoju proizvodnju i letinu. Na svu sreću mi smo spremni što se tiče i repromaterijala i mašina za početak sezone i željni očekujemo da se temperatura malo ustali i da krenemo sa našim radovima. Naravno, sve to džaba nama rada ako neke elementarne nepogode dovedu do toga da mi nemamo ništa da uzberemo sa tih naših njiva. Tako da osiguranje useva je nešto normalno, nešto standardno i nešto pratiće na mom gazdinstvu što radimo već godinama i radit ćemo sigurno i u buduće, zato što uopšte više ne planiram da zasnovim proizvodnju bez osiguranja useva. Znači, vremenskim uslovima ne možemo da komandujemo, ne možemo da ih menjamo, na svu sreću prirodu ne treba dirati, ona ima svoje tokove i svoje pravila, da je drugačije, sve bi izgledalo drugačije. Pomenuli ste osiguranje, konstatovali smo da je on zaista najjači ekonomski princip da se osigurate od rizika. Zanima nas koje kulture uzgajate, za šta ste se odlučili da gajite u svom gazdinstvu. Znamo da osiguranje nudi osiguranje useva, osiguranje domaćih životinja ili onoga što je u životinjskom svetu uzgojivo na našem području, do osiguranja mehanizacije i svega onoga što pripada jednom gazdinstvu. Dakle, koji su bili vaši razlozi, vaše razmišljanja i konačna odluka u odabiru osiguranja, pa i kuće koja je nudi? Što se tiče površina u mom gazdinstvu je negde oko 270 hektara zemlje, što u vlasništvu, što u zakupu, i sve se osigurava. Životinje nemam ili bar ne u nekom ozbiljnom obimu, tako da životinje ne osiguravam. Mehanizaciju još nismo počeli, međutim tu pregovaramo u vezi toga, ali sva površina se osigurava i mogu da kažem da smo jako zadovoljni kako to funkcioniše. Nažalost, nalazite se na teritoriji koja je imalo velike udare leda prošle i preprošle godine i naravno postoji uvek neki problem, uvek se rađaju neki problemčići, ali u globalu izuzetno zadovoljni, izuzetno korektan odnos konkretno Dedora prema meni, jer je to kuća s kojom ja sarađujem. Međutim, kažem vam, mislim da je moja preporuka ljudima da ne treba da rizikuju i da treba da se osiguraju. Kako ste vi razmišljali odlučujući se da osigurate ipak svoje rode? Ja sam jedan od tih koji se pokajao, jer pre jedno 4 ili 5 godina nas je zadesio strašan grad gde ja nisam bio osiguran i pretrpeo sam strašne štete i od tog dana sam rešio da više nikada ne rizikujem, jer jednostavno na mojih 270 hektara rizik nije dozvoljena varijanta. Mi dosta rizikujemo, što sami ne znamo koje će cene proizvoda biti, još samo fali da rizikujemo i to šta će nam nebo doneti. Ako postoji neko ko će preuzeti rizik umesto mene, uvijek ću rado dati novac. U ovom slučaju to su osiguravajuće kuće i kažem, rado sarađujem s njima. Imali smo štete, sve ispalo koliko toliko korektno i ja samo mogu da se zahvalim, jer mislim da bi recimo ovu godinu jako teško preživeo i zasnovao sledeću proizvodnju da nije bilo osiguranja useva. Ono na čemu rade sve osiguravajuće kuće na teritoriji naše države, posebno je uključena i udruženje osiguravača, čije su članice sve osiguravajuće kuće, trudimo se da radimo na edukaciji ljudi. Ne samo o suštini osiguranja, nego njenoj potrebi, da predstavimo moguće rizike potrebe. Da li smatrate da je to dobar put? Mora da se objasni ljudima šta znači osiguranje, da se jasno definišu uslovi osiguranja i kada se to predoči na jedan normalan narodski način, mislim da će ljudi sve više osiguravati u sebe. Hvala vam puno i na poverenju koje pre svega ukazujete kući Dede Or. Mi smo zaista kuća sa tradicijom i najstarija na ovim prostorima.
Drago nam je da smo opravdali vaše poverenje i drago nam je da i u sledeću sezonu, nadamo se i u mnogo sledećih, ulazimo zajedno.